Danje. Mogu reći, sa stvarno bilo interesantne nominacije. Ja volim nominacije jer tad najviše imam priliku da ćutim i da vas slušam. Mnogo toga govorite o vama nominujući druge ljude, niste ni svesni koliko. Iskazivajući ili čak prećutkujući mišljenje o drugom, mnogo toga kažete upravo o sebi. Da. Ja ću sada podići par osoba koje su na iglenim nogama, staklenim kako god, i koje su ugrožene. Prvo je jedna devojka. Ana, možeš da ustaneš. Ana, je li ti je čudno što si ugrožena i što postoji mogućnost da ćeš večeras napustiti zadrugu? E, pa Ivana, nije, ja stvarno nisam, nisam uopšte kad sam ulazila, niti sam planirala da ostanem ovako dugo, niti da mi se učešće ovako odvija, ali dobro, eto, uradila sam šta sam uradila. Dosta toga sam ovde naučila, dosta toga sam i videla iz drugih situacija. Drago mi je da sam bila deo i ovog projekta, da sam imala uopšte ovu priliku. Sad da nisam baš iskreno nešto najsjajnije iskoristila, nisam, ali Ako ostaneš, da li ćeš se potruditi da je bolje iskoristiš drugu priliku koju će ti dati publika? Pa ja smatram da je trenutno moje ponašanje da idem ka tom malo normalnijem putu, da sam se unormalila, da neke greške više ne ponavljam, da ću nešto promeniti, ostalo ne. Mislim, sve je kao do sad. Hvala. Ali volila bih da odem kući, iskreno ti kažem Ivana, da imam vremena da smršam do finale žurke. Možeš i ovde, ako se potrudiš. Ja sam na dijeti, jedan paradajz i krastavca, ugojim se. Ne znam kako. Druga devojka koja će ti se pridružiti. Četiri slova u imenu. Na slovo M. Mina Vrbaški. Mina, stani pored Ane. Minja, ti si neko ko je ovde svake sezone bio. Da li misliš da si u ovoj sezoni pokazala nešto što nisi u prethodnjima i da li, po čemu ti se razlikuju učešće ove sezone? Pa smatram da mi je ova sezona najbolja do sad. Koliko god to možda nekima čudno zvuči ili ne, mislim da ova sezona je to onako prošla kako treba. Sanja ti je bila jednom, čini mi se, ispred izolacije rekla, kako to da ti nikad nisi ušla u superfinale, je li tako? A ovde si petu godinu. Ali misliš da je ti negde grešiš? Kako je moguće kada, ja ne znam sad za nekog učesnika koji je bio lupan četvrti prošle godine, za Minu Vrbaški nema ko mjesta. Da, je li Mina, imaš neki odgovor, da li ti grešiš možda negde? Jer publika ne prepozna tebi. Pa da, očito ja grešim. Navikla sam na to. Nešto što vreti. Hvala Mina. Pridružit će vam se još jedna devojka. Devojke su večeras, tako je, ugrožene, ozbiljno, muškarci mogu da odmore za sada. A to će biti devojka, na moju žalost, mnogo me obradovala večeras jednim poklonom, Nevena. Nevena, jel si iznenađena? Nisam, Ivana. Dugo sam ovde. Također želim da se zahvalim na svemu ovome što sam imala ovde na dve revije. Na ovoj šansi, da sam se pokazala nešto baš najbolje, mislim da nisam komentarisala zato što se vezujem za ljude i onda mi bude žao da kažem nešto što zaista mislim, onda kad kažem sad posle nekog vremena, onda kao šta ti kažeš, vidiš šta si ti uradila i tako dalje, ali smatram da se nisam pokazala kao loš čovjek. Tako da, što se toga tiče, zadovoljna sam to. I ispromovisala si ukoliko ispadneš opet i svoj posao kojim planiraš da se baviš. Da. I mnogo sam zahvalna zbog toga. Poslu kreatorki, jel tako? Jer će ti nedostajati Zola ako napustiš zadrugu? Pa dobro, brzo je to. Mada sad smo u nekim zategnutim odnosima, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ok. Kada izađemo. Još jedna osoba je ugrožena od strane publike. Publika je večeras za vas tri i za još jednu osobu očigledno malo zakaskala, što se kaže. Na moju veliku žalost i vašu veliku žalost još jedna devojka. To je devojka koju mnogi ovde nazivate polirantom i kod koje nisu gledaoci prepoznali previše iskrenosti, a to je MC Alex. Super. Nasmejala si, Alex. Da, ja jedva čekam. Uslikaj nas, Mićo. Kakva slika? Ovo će biti jedna lepa slika. Alex, jel si iznenađena? Budi iskrena. Nisam iskrena, Ivana. Za drugari!
I prošli put sam podignuta, nisam bila iznenađena, negdje sam očekivala i ovih dana non stop govorim kako bi voljela da me u petak, bar da me podignu, bar neka nada. Jedva čekam da iskreno da idem kući, da malo, hajde da kažem, dođem sebi, da vidim moje i da se pripremim. Kažem da se nadala da će te voditelj podići, kako se kaže, ali ja sam, na primjer, gledala par tvojih intervjua i baš ispred zgrade Pinka gde si ti rekla ulazim, da pobedim, da se visoko plasiram. Rekla sam, da. Tako si rekla, da, da. Znaš kako, Ivana, nisam znala da u prvoj sezoni sjećam se da su bile, ne znam, neka mjesta pa su automobil bil kao... Da si teo škodu, što? Da! Delovalo je kao da si ove godine zacrtala da opstaneš po svaku cenu. Pa ne, bilo je kao... Bilo mi je cilj da... Tiše, ljudi! Bio mi je cilj da ne ostanem, da ne ispadnem prije nego što sam, recimo, u prvoj sezoni, a svakako nisam se ni nadala, ni očekivala, ni sam se psihički, ni fizički, ani što se tiče ni garderobe i ti svi stvari nisam se pripremala na ovako dug period. Iskreno, jedva čekam da izađemo odavde. Kako se nadala da opustuje? Stvarno jedva čekaš? Jedva čekam, iskreno, najiskrenije. Pa ako je tako, ja ti ne verujem, morat ću da te razočaram jer ti večeras nećeš napustiti zadrugu. Sedi, Alici, razmisli zašto gledalci nisu prepoznali u tebi nekoga ko treba da ostane do samog kraja, ali opet ima šanse da se isprave greške, ukoliko smatrate naravno da ih imate, da ja previše ne pametujem. Tri prelepe devojke ispred mene, ne zna se koja je lepša. Svakako verujem da ste svesne da što ste ostale do ovog momenta je veliki uspeh. To Mina najbolje zna koji je ovde petu sezonu. A još vama dvema je još jedna šansa data, a ta šansa je data kreatorki budućoj koja će imati priliku da nam pokaže još neke kreacije. Ne vjerujem, možeš da sedneš. Hvala. Ostale su Ana Jovanović i Mina Vrbaški, dve devojke koje definitivno su ovde ostavile velike tragove. Da li po svojim ljubavnim odnosima, da li po možda komentarisanju, ali očigledno da nisu oduševile publiku i njihovo ponašanje nije kupilo glasove kod njih i njihove simpatije. Šta mislite, koja je? Ja. Imaš osjećaj takav? Da, zato što ovo treći put, iskreno, moram da imam kući. Ne mogu. Ja ne, ja iskreno mislim da njihova ljubavna priča nije i dalje završena, da tu treba još stvari da se otkrije i da... Da je samo ovo sad težak neki period, ali mislim da će takako Mina ostati. Je li tebi ona deluje kao neko ko je... Pa delo mi je neko ko je trenutno utučen sada. Sposoban da da sve od sebe u ovoj zadruzi. Da, ona je takako ume da se jako izdigne. Smatram da je samo sad ovo neki period gde je ona onako malo, da kažem, utučena zbog tog njihovog odnosa, ali da tu još trebaju neke stvari da se razreše, u to sam sigurna. Nemoj da budeš toliko sigurna. Mina Vrbaški ide u izolaciju. Mina, ti si sledeća nominovana za drugarka. Ideš u izolaciju nakon Igre istine sa Filipom Carem. Za drugari, bili ste divni večeras. Vidimo se nekom drugom prilikom. Lako noć. Lako noć. Lako noć. Želimo dobro. Istine da grmi, to ne sumnjam.